pozdrav youtuberi. Danas je s nama Mladen, igramo Skywar. Kao i uvijek. To je kao i obično. Ej! Jel krećemo? Jel idemo? Ajde, krećemo. Ajde, po sebe, Sad čekaj, samo laga mi nešto. Evo, zajmo ovamo mi neće lagati. Ajmo, Mladene. Ajde. Čekaj, bežiš. Čekaj. Evo je i Tina. Ovdje je i Tina Craft. To je ona. Ali, je ovo je Skype? Nije. Ovo je valjda engleski server, ne znam ja. Nije naša, ali ima, ne znam, većih ljudi sam. Mladena i Tina piše iz šansi. Ajmo. 3, Ajde. 2, čekaj. 1, go. Ajde, ulazi. Samo su zajedno, molim. Tu je Tina. To. I ti nisi tu. Da. Jesi to ti? Nemam pojma. Koja je, Ona velika mapa je. Da. Za čega si ti, ja sam iznad ovih što gore. Ajde. Aha, ja sam pored ovdje gdje je drvo i zemlja. Aha. Ajde, probaj Tina da nazoveš opet. Ali ne mogu, piše mi da mogu samo ovako da je nazovem, ne mogu da je dodam. Ne znam, ajde probaj da nazoveš nju pa nazovi mene. Ajde, čekaj. Ajde, prekini pa nazovi. Nazovi prvo mene. Ajde. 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 Ali man, Skype, to nije nešto ne radi. A dobro, ne znam, zvao Tinu. Evo ga. Pa desi. Ajde. Da, mi smo počeli da snimamo, to jest ja sam počeo snimam. Jel snimaš? Da, snimam. Imam 20 strela. Tina, ti si tu pored mene. Ti si kod mene, Tina, vidiš me? Dođi do mene. Ne znam, te vidim. Ovo ne znam ja da dolazim, da sve si dolazim kod mene. Nemoj, molim te, nju da šalješ. Da. Laga. Ješ odmah spati. Gdje si mi to? Čekaj, ću onog da kilam. Jel ti dolaziš do mene? Uparate. Hoću ja pokušam doći do tebe. Ne znam da li to ti, ali ako nisi... Ja sam. Idemo, jedan je strko, ali jedan je već došao kod mene. Bravo. A prosto li sve ubio lan? Hladno? Aj, ti si. Ja kako li tako brzo došao kod mene? Evo ga. Bo možda ima Ender Pearl. Tina, pazi. Pa, dobro, spojili smo se. Zajedno na jednom ostrvu smo. Tina, podigni ovo sve ovako. Ja, golo da ne reći. Imaš? To me reći. Dovoljno četam. Znaš ovo malo u sredini, vrate, da se šibaju. Dijamantski blok. Koji sreći. Alo, Tina, ajme čuvaj. Dok mi... Imam 12 poena, ali... Kako ja sam otišao ponovo. To. A ti se otiš ponovo? Aha. Ovo naš tak zini otiš. Kako ide? SV... Da vidim koliko imam, da vidim koliko imam. S-C-O-R-E. A skor?
A, ja sam. Meni je 91 skor. Da ćete vi da krenete, brate. Ajde, jesi ti krenuo, Mladene? Aha. Ajde ti nakreni. Ajde, Nikola, jesi. Ajmo, 3, 4, sad, uleć. Sad. Uleć. Jao, kako je ima? Jesi ovo na kući? Dobro, A da, brate, to je ekstra mapka. Ja se uvijek rodim na istoj kući, znači. ja nikad nisam da na map. Nisi? Da znaš da je mapa je. Sam. Sve ima, samo troje. Da, malo nas ima na mapi. Nikola, ti si s moja leve Sad ja odro Nikolu kodi. Da, to si ti. Zanimljivo. To si ti. Nisi me odrao. Ali, Nisi me odrao za logomi. Jo. uhaha. Ne bre, a nemojte mi lagat. Idemo kapicu zjebati. Kako vama ide? Ne ide, pa stane. Šalim se. Evo lik dobio 250 skora. Zato što je uzeo bote. Ajde mi da Vojtu. Ajde, sljedećem videu ćemo Vojtu. To ću ja Nikola, ako ti trebamo ostaviti masu kapicu. Čekaj bre, sad ću ono kill lika. Nikola, što ti Bing. uzeš bote? Kasnije ću. Ne mogu sad, mislim se snimam. Ma kak, nije. Ajde ka vama ti na... Ja ne znam. Ka sredini kreni, ajde, niko te neće kill slobodno. Pa znam, nekome neće kila, a ja se dopadnem. Ama drži shift. Aha. Evo ga lik. To pametno ti. Ja ću on klika kill zapalo. A glupo je što više ne piše koliki ti je skor. Da, Al dobro, kucaš ovo. šta? Ako Pa SV skor. Skor. Ima enchantovana. Pa evo ga neki lik, jes to ti Tina? da, brate. Ovo? Ne, ja sam vamo. Tu s desne strane ne. To nisam ja. Tu je neki lik, ajde dođi vamo. Tu može. Jesi to ti? Da. Eto ti, ajde. Hvala. E, ako nađeš Ender Pearl, imaš Ender Pearl? Evo ti, drži ovo, ne. Drži kapicu. Imam dijamantsku kapicu ja. Imam već jedna, sasvim pokupi. Da mi je enchantovan, sad će ti kill. Nisam ga kill. Beži, ja ću. Ti ostan tu. Ti to ti? Reci mi gdje je. Možeš skor minus tebe, ti smo. Ona je... Ali ti ne psuj video. Bre, tak je ovo Sad, palo. on ima delu, ti nemaš, znate. Ko kaže da nemamo djela. Imam enchantovano, brate. Neki još neki lik sad. Kill sam da ne bude. Moram da mi se napravim. Mislim sam da nas nisam utrojen, nema što je bilo. Aj sad vamo, Tina. Čak ja otišao do ovog lika da snimim. Ne nešto. Ja sad ću Dođi, kill će me. I idemo pobediti. Idemo. Sad pobeđujemo. Tina i ja i ti trebamo skillamo. Ajde. Koji će mi se napuniti? Ajde. Čekaj, još da se još 3,5. Žori, nešto će nema. Čekaj, brate. Ajde.